Kada ludak poludi u svom danu i osjeti biti odgovor, da i ne postaje hit. Kada ludak poludi u svom danu i osjeti biti odgovor, da i ne postaje hit. Mnoga su dela opstala snagom snažnoga duha u telu. Neizdrživ je bol, nije prilika, to je stanje. Svaka masa može da stane uz istog ludaka, ali se zna ko je ko. Ali osjećaj tvoj u krvi se mrvi komeša, i dok se masa talasa spoznaćeš. Tvorčev most je bio najjača klasa, da poklič vremena uradi svoje. Sporazumno završit ćeš sa samim sobom i napravit ćeš svovi Madrijevi autorski kek, da postaneš delo mega. Ne hit već arhitektura, ne trend već kostur. Ne pitaj za dozvolu, samo dodaj građu, jer dok drugi spavaju ti si budan. I to je tvoja super sila, pa je sa tobom uvek je bila. Iza nesanice vidljivije nebo, iza ludila čistija je istina. Masa traži odgovore, ti si postavio pitanje. Masa traži hit, ti si napravio svedočen dokument. Najjači bit i zato sporazumno završi sa sobom. Prijateljski raskid sa starim ja. Jer staro ja htelo je posvjedočenje, a novo ja gradi odobrenje, otelotvorenje iz sebe. I napravit ćeš svoj modje i autorski geg, da postaneš delo mega. Ne hit već arhitektura, ne trend već kostur. Ne pitaj za dozvolu, samo dodaj građu, jer dok drugi spavaju ti si budan. I to je tvoja super sila. I osjetit ćeš kako se most gradi između ludila i genijalnosti, između nesanice i budnosti, između tebe i mene. I na tom mostu nema saobraćaja, samo ti i tvoj geg. I tišina je glasnija od bilo koga pauza. I nećeš više patiti od nesanice, jer nećeš više spavati, bit ćeš uvek budan uvek. I to neće biti kazna, bit će orlova dar. Dar da vidiš ono što drugi prespavaju, dar da čuješ ono što drugi prečute, dar da budeš drevno samo svoj u svom modernom bjegu. I napravit ćeš svoj model i autorski gije, da postaneš delo mega. Ne hit već arhitektura, ne trend već kostur. Ne pitaj za dozvolu, samo dodaj gradu, jer dok drugi spavaju ti si budan. I to je tvoja super sila, ma gde god bila. I tako ludak je poludeo u svom danu i našao se. I to je sve. I to je sve što treba ovom ludom svetu. Drevno, budno.